Ja sam Nikola Rošić iz Zemena obuke pasa, a ti imaš psa, a više nije zadovoljstvo i uživanje, nego frustracija. Nemoj da čekaš taj moment, počni sa obukom na vreme. Kada je pravo vreme, ostani u nastavku da saznaš. Šta da koristiš, da ga treniraš, ostani u nastavku da saznaš i objasnit ću ti sve. Apsolutno sve što treba da znaš u prvih nekoliko nedelje kada tvoj pas dođe u tvoj dom. Ovo važi i za starije pse i za mlađe. Nebitno je kada počinješ da treniraš sa psom. Da, starije psi uče malo sporije, ali da, moći ćeš da naučiš svog psa apsolutno sve. Samo je bitno da kreneš. Što pre kreneš, bit će bolje, a sada ajmo na video da ti ispričam sve o ovome. Pravo vreme da počneš sa treningom jeste kada tvoja štene ima gotovo samo 2 meseca. Zašto? Šta štene radi najveći broj puta kada je ovako malo? A da nije u pitanju kakenje i piškenje? Pa da, jede. Tvoje štene jede gotovo 4 puta dnevno. Znači 4 puta dnevno ono dobija hranu iz posude, a da ništa nije uradilo za tebe. 4 puta dnevno ono samo dobija da jede, a da ništa nije uradilo i da ga ti ništa nisi podučio. Zašto dozvoljavaš da tvoje štene ne radi ništa? Zašto ga ne uposliš barem malo da počne da trenira i da ga učiš nove stvari? Jer ti si glavni trener tvome štenetu. Zato počni odmah, nemoj da čekaš 7, 8, 9 meseci, nego kreni odmah, čim tvoje štene stignu u dom. Nebitna je veličina šteneta, o tome smo pričali u nekom od prethodnih video snimaka. Bitno je samo da li hoćeš da kreneš, tako, ili nećeš da kreneš. Što pre kreneš, pre ćeš da ga naučiš neke bitne stvari. Pre ćeš da ga naučiš šta je sedi. Pre ćeš da ga naučiš da legne, da dođe kad ga pozoveš. Šta je mesto, šta je za žvakanje, šta nije. Ako mu sada sve dozvoliš, kasnije mu to isto ne možeš oduzeti. Možeš, ali ide mnogo teže i mnogo je napornije. Zato je bitno odmah u startu da napraviš granice. S ovim se igra, s ovim se ne igra. Ovako se vežba sedi, ovako se vežba dođe, ovako se vežba lezi. Počni odmah. Ne treba da čekaš 7 meseci, jer apsolutno je najgluplji savjet koji možda dobijete da čekate 7 meseci pa da krenete obuku. Jer šta, do 7. meseca tvoje štene može da radi šta hoće, a posle 7. meseca mora da zna da dođe, mora da zna da čeka, mora da zna da ne skače, mora da zna ovo, mora da zna ono. Pa ne može tako. Svet ne funkcioniše tako, pa tako ni ova mala divna bića ne funkcionišu tako. Moraš ti da ih naučiš. Ono kako ih ti vaspitavaš, tako će oni da se ponašaju. Tako da, na tebi je samo da kreneš i da kreneš odmah. Ako možda malo kasniš, nema veze. Bitno je da počneš. Kreni odmah. Što ranije počneš, bit će ti kasnije mnogo lakše. Pre nego što završimo s ovim, možda nisi razumeo najbolje s čime možeš da nagrađuješ. Zapravo, ono s čime nagrađuješ jeste njegov obrok. Obrok tvog šteneta su zapravo nagrade koje tvoje štene može da osvaje svaki dan. 4 puta dnevno jedu kad su štenici imaju 3 meseca, tako da slobodno obrok tvog šteneta možeš da iskoristiš kao nagradu. Tako da nemaš izgovor, nemaš ga, počni da treniraš svoje štene, jer ako ga ti ne budeš trenirao, tvoje štene odlučivaće kako ono bude htelo u nekim situacijama i neće im mariti za to šta ti njemu kažeš. A zašto se ne bi povezao kroz igru, zabavu i druženje, a time stvorio i neraskidivu povezanost? Razmisli malo i kada završi ovaj video počni. Ja sam bio Nikola Rošić iz Zemena obuke pasa i edukacije vlasnika, a ti ne zaboravi da lajkuješ ovaj video, da se subscribe-uješ na kanal i da nas obavezno zapratiš na Instagram.